Odvojit ću 5 jaja belanca od žumanaca, pa ćemo belanca da umutimo penasto sa šećerom. Ovdje imamo 20 punih kašika šećera, dodajemo postepeno i mutimo. Što bolje umutite belanca sa šećerom, to je ovaj kolač bolji. Ovdje dodajem sad žumanca. Dodajem 20 kašika ulja, 20 kašika mleka, dodala sam i 2 kesice vanilinog šećera. Sad više ne mutimo mikserom, već žicom i lagano kako ova belanca ne bi spala. Pa ćemo da dodajemo brašno, isto 20 kašika. Ja volim da brašno prosejem, isto i to puno zavisi da li sejete brašno ili ne, kako bi kolač bio onako sunđerast i vazdušast. Ovdje dodajem i 1 kesicu praška za pecivo, to je 14 grama. I lagano mešamo žicom. Evo sad vidite koliko je retka ova smesa. Sad ćemo da sipamo polovinu u pleh. Dimenzija mog pleha je 30 x 20 i sad ćemo da izlijemo pola, pa ćemo da zapečemo 10 minuta, rerna se već zagrejala na 200 stepeni. Evo, prva polovina testa se zapekla. Ja ovdje imam oko 600 grama zaleđenih višanja. I sad ovako dok je ovo mekano i vruće, stavimo svud pomalo. I slobodno možete zaleđene višnje, ja uvek tako koristim, i zamrzivača. Sad lagano u tankom sloju samo stavimo drugu polovinu testa i vraćamo na pečenje, ali smanjimo na 180 stepeni i pečemo oko 25 do 30 minuta. I mora na laganu vatru da se peče sad. Kolač je pečen, pekla sam ga 40 minuta da znate, da dobije ovako zlatno žutu boju. Sad je potrebno samo da se prohladi. Stavit ću vrlo malo prah šećera, tako je mekan kao sunđer sa šuška, vidjet ćete. Kao što možete da vidite koliko on šuška i koliko je on mekan, pun višanja, ja sam sigurna da ćete da probate ovaj fantastičan recept, premekan, a ukus, verujte mi, topi se u ustima. Pišite mi obavezno u komentarima ukoliko budete probali ovaj moj predivan starinski kolač. Biće mi drago ukoliko budete probali. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.